Sada bih pozdravila goste iz menadžmenta kompanije Delta i kao i gradonačelnika. Sa nama su danas gospodin Miroslav Mišković, predsednik kompanije Delta Holdinga, gospodin Milorad Sredanović, potpredsednik Delta Holdinga, Marija Desivojević-Cvetković, viši potpredsednik za strategiju i razvoj Delta Holdinga, Aleksandra Kosanović-Strižak, direktor sektora za marketing i komunikaciju Erste banke, Miloš Jotović, predsednik mesne zajednice Mala Jasikova i Dragan Petković, predsednik mesne zajednice Dubočane. Na početku samog skupa obratit će vam se gradonačelnik grada Zaječara Boško Ničić. Do 2012. godine, kao što znate, bio sam na čelu grada i najveće kritike su bile upravo oko toga da slabo ulažemo u poljoprivredu. Slabo smo ulagali jer smo lutali u traženju toga šta je to da uložimo novac, a da to ne bude samo puko bacanje novca i demagogija kako se daje za poljoprivredu, a da rezultati povratni ne budu nikakvi. Dolazak Delta kompanije, ja se evo zahvaljujem pre svega čelnom čoveku Delte, gospodinu Miškoviću, zbog toga na ovo područje. Mi smo dobili i partnera s kojim možemo da se konsultujemo, savetujemo šta je to najbolje za sve nas, jer tamo gde dođe velika kompanija, kompanija koja ostvaruje ovakav profit, ona se trudi da ulaže u ono što je profitabilno, a to je putokaz svima nama šta treba da radimo. I ja upravo u ovom projektu, koji imam samo reči hvale naše selo, kada su mi rekli, odmah sam prepoznao šansu da to naše selo, ta naša dva sela koja za početak počinjemo od danas, a to su Dubočane i Mala Jasikova, da na njima radimo, a da Delta uloži i deo svoga novca i da pomogne, ali da uloži pre svega stručno znanje. Vidim putokaz za sva ostala sela i oni će doći na red. Dovoljno smo bogati i kao zemlja i pametni kao ljudi, samo da sledimo one koji znaju kako se to radi, da i tekako dobro živimo, mnogo bolje nego da odlazimo iz ovih krajeva. Ja prvo moram da vam kažem, mi smo stvarno prisutni ovde u ovom kraju. Prvo, moram da se zahvalim gradu Zaječaru, jer da nije bilo grada Zaječara i gradonačelnika Boška Ničića, Delta ne bi bila ovde. Punu podršku nam pružio. Delta kao društvena kompanija, odgovorna, smatra da danas u Srbiji ima dosta problema. Jedan od najvećih problema po našoj oceni je nestanak sela. Naše selo nestaje. Marija mi je čitala neke podatke da Srbija nestaje, da Srbiju u zadnjih 6 godina napustilo 600.000 ljudi, da će već u ovoj godini, u narednoj 2019. godini, Srbija da uđe sa manje od 7 miliona stanovnika. To je sve nas alarmantno i svi mi moramo da se uključimo u rešavanju problema. Naš Delta Agrar, koji posluje u okviru Delta Holdinga, slobodno mogu da vam kažem, bez ikakve hvale, da je kompanija vodeća u regionu, a ja slobodno mogu da kažem i jedna od najozbiljnijih kompanija u Evropi. Postiže izvanredne rezultate u svim oblastima i to su rezultati koje ću sad nekad da vam kažem, koji su iznad evropskog proseka. I mislim da sa tim znanjem koje posjeduje naš Delta Holding, to je znanje koje smo sticali sami, ali verujte mi, uglavnom je to znanje koje primenjuje Evropa. Mi smo dovodili u Delta Agrar poznate stručnjake iz Evrope da nam pokažu kako se radi i šta se radi. Naprimer, za jabuke. Mi smo jednostavno šta smo radili. Otišli u Južni Tirol, Italija, tamo su najbolja sorta i najbolji rezultati se postižu u Južnom Tirolu. Pogledali, doveli njihove stručnjake i oni su radili kod nas, obučili naše ljude. Isto kad je stočarstvo, znači ovo što Delta radi, to radi Evropa. Naši prinosi, čućete sada, su na evropskom nivou i iznad evropskog. Mi smo, kažem, u Južnom Tirolu bili za jabuke. Mi danas imamo oko 650 hektara jabuka. To je, pojedinačno gledate, jedan od najvećih voćnjaka u Evropi. Naši prinosi su oko 70 tona, ali imamo prinosi od 90 tona. Naš seljak danas, kad radi jabuku, ima prinos od 20-25 tona. S tim rezultatom ne može. Znači, ako primenimo ove mere, ja sam sad, kad sam dolazio, pogledao, ima voćnjaka tu, ali uglavnom to su voćnjaci prevaziđeni, demode, što kažu, nisu u onom smislu aktualni kako su to voćnjaci deltini i kakve voćnjake sutra dan vi treba da imate. Kod jabuka, mi uglavnom oko 80% jabuka koja rodi izvozimo. Imamo odlične rezultate i u izvozu i na domaćem tržištu i mogu da vam kažem da mi sad prelazimo samo na takozvane klupske jabuke, ali to nekom drugom priliku ću o tome da vam pričam, ali vrlo rado će da predložimo vama da uđete u zasad 50 ari, ne morate ili hektar, sa 50 ari ili sa hektarom jabuka, mi mislimo da može naš čovjek da obezbedi prihode od 1000 evra, a mesečne. A danas, vi znate i sami kako selo propada. Ne može da se na 5 hektara zemlje zaradi 200-250 evra mesečno. Zato što, uglavnom, slobodan sam da kažem, to kako naši ljudi rade, ne mogu da im obezbede takav prihod. I onda šta rade? Odlaze u Zaječar, Negotin, Bor, Beograd i što najgore odlaze van Srbije da zarade. I to je onaj problem o čemu govorim. Znači, mi moramo da stvorimo ovde, da ovde može čovek da radi i bilo čime da se bavi, o čemu ću ja sad da govorim, i da zaradi tih 1000 evra. Nema razloga onda nijedan da naš čovek sa sela odlazi u Zaječar, Kruševac, odlazi u Beograd, nego da sedi kod svoje kuće i jednostavno radi i zaradi dobar prinos da na neki način obezbedi budućnost svoje porodice. Uostalom, takve primere imam u Sloveniji i mi ćemo u okviru ovog naše saradnje dovesti neke seljake iz Slovenije da vam pokažu kako oni žive i rade. Vi, kao što znate, pored jabuke mi imamo i trešnju ovde, to je sada treća godina, to su trešnje, one izute kvalitetne, koje se prodaju po 5 evra kilogram, koje se prodaju London, Pariz i svim drugim mestima. To je danas najcenjenija roba koju Evropa, zapadna Evropa traži. Takođe, mi smo ovde eksperimentalno 7 hektara stavili i grožđe, ali ne grožđe za vino, nego stono grožđe. I to možda pogledate, još uvek ne mogu da vam govorim o nekim rezultatima, jer su sada tek u 3. godini. Takođe imamo šljive, ali ne ovu našu šljivu, koju, kao što znate, Ranka, Požega i ove, nego šljive Anđelina, koja je izuzetno kvalitetna i koja možda se izvozi. Zatim, kad je u pitanju stočarstvo, mi smo veoma aktuelni u govedarstvu. Ja sam predno 5 godina, mogu slobodno da kažem, moj saradnici vam govorio, pa gde ćete Delta mleko da proizvodi? Međutim, danas sam ja, slobodno mogu da kažem, u to vreme bio u zabludi. Ako mi radimo govedarstvo, odnosno mleko, na najvišem tom evropskom svetskom nivou, mleko ima ekstra profit. Ali ako mleko radimo na način, da kažem slobodno, kako to rade neke kompanije u Srbiji, nema profita. Danas naše krave, najnovije koje treba da stignu, davaće mleko oko 40-45 litara dnevno. A slobodno mogu da kažem, u Srbiji su prinosi ozbiljni kad imamo 12-13, a neću da imena kompanija govorim, kad imaju 15-17, oni su presretni. Šta je najvažnije? Naše mleko je izuzetno kvalitetno i verujte mi da ima i ekstra profita i ekstra zarade. Zatim ovce. Vi znate i sami, svuda se jede takozvani taj kotlet od jagneta. U Srbiji toga nema. Zašto? Naše jagne nema tu mesa u tom gornjem delu da bi mogao da se pravi kotlet. Mi smo uzeli de France ovce, koje smo, može vidite, to vam je vrlo blizu, ali imat ćete priliku svi da pogledate, koje imaju tu vrstu mesa i koje, de facto, to su ovce koje idu, odnosno jagnjad od tih ovaca koje će ići u izvoz, ali normalno prodavat ćemo i ovde. Znači, ja vam ovo sve govorim onome što mi radimo i što na neki način imat ćete mogućnosti i vi da radite. Znači, to je ono što mi menjamo u Srbiji. U Srbiji mi moramo da promenimo način rada. Ne možemo da idemo sa ovcama koje mi imamo, ne možemo da idemo sa svinjama koje mi imamo, zato što je Evropa otišla daleko. Više nije ovo 1937. godina kad je Srbija mogla da izvozi svinje za Austriju i Nemačku. Zašto? Pa u to vreme su i oni imali takve svinje kao mi. Danas imaju sasvim drugačije svinje. Svinje, kad već govorimo o tome, naše svinje daju prasad. Imamo rekord, ali to je više ovako za priču, 33 jedna oprasila. Znači, to su prinosi izvanredni, ali to su jedni uslovi posebni. Ne morate vi da jurite te prinose. Može i mnogo niži uslovi da budu i niži prinosi i opet će biti profitabilnije nego bilo šta drugo da radite. Naši ljudi će organizovati na čelu našeg tima Mile Sredanović. On će biti glavni odgovorni za to i on će sve da vam pokaže, vidjet ćete kako se to radi, šta se radi i naši ljudi će biti prisutni u svakom trenutku sa vama, a mogu i telefonski pozivi. Znači, najvažnija stvar je da što više se uči i da to što mi smo već postigli, postignete i vi. Da biste ostvarili sad vi ovo, potrebna je investicija. Delta je uložila, ja mogu slobodno vam kažem, 250 miliona evra u poljoprivredu. Vi ne trebate toliko da ulažete, neće nama da konkurišete, nego daleko manje. Mi smo, da bismo to rešili, pozvali, zamorili našu banku Erste, to je banka s kojom Delta radi, i ona će pratiti u vašem razvoju, davaće kredite za određenu delatnost za ovu koju se vi odlučite, odnosno koju sagledate sa našim ljudima. Šta je tu najvažnije? Erste banka će davati kredite, ja se nadam, mislim da ćemo to zatvoriti, taj dogovor, beskamatne. Znači, snošit će kamatu, neće banka sve može, banka će dati najnižu meru, nešto će ih pomoći sama, ali ostalo će Delta pokrivati kamatu iz svojih prihoda. Znači, vi ćete dobiti kredite, ne velike kredite, i ne smete odmah mnogo da se zadužite, kredite sa kamatom nula. I što je vrlo značajno, bez učešća. Znači, vi uzmete kredit 10.000 evra i kupite 10-15 krava ili idete u proizvodnju jabuka. Znači, nikako učešće. To što koliko uzmete, to dajete kao obezbeđenje. A Delta garantuje. Ako vi ne vratite, vratit će oni normalno da ćemo uzeti to što ste kupili, a niste vratili kredit. Znači, nemate ni učešće, nemate ni kamatu, finansiranje vam obezbeđeno. Znanje vam nudimo apsolutno na svim nivoima i stalno će biti. Ja se nadam da ćemo jednu kuću srediti ovde, kupiti jednu kuću i srediti, gde bi naš čovjek uvek neko bio, gde bi pružao savjet. Ovo je jedan projekat koji mi želimo eksperimentalno ili pilot, ne znam koji izraz da upotrebim, kako da kažem, da vidimo da li u selu može da živi onako kako to živi austrijsko, kako živi slovenačko ili kako živi nemačko selo. Ja mislim da može. Mislim da su naši ljudi vredni, mislim da naši ljudi puno hoće da rade i mislim da naši ljudi danas ne rade. Zašto ne rade? Pa nemaju interes da rade. Ako se vratim na onih 5 hektara zemlje koje imaju prosečno, sa tih 5 hektara ne mogu ništa da zarade. Zašto ne mogu da zarade? Prvo, moram da kažem, da se ne naljutite, izuzetno malo znanje u tome, bolje da kažem nikakvo znanje, i plus toga male finansije. Znači, nemaju mogućnost. Znači, pokušavamo na jedan način da povučemo tu nogu i da vidimo da li može u Srbiji sva sela, ne samo ova dva o kojima govorimo ovde, nego sva sela da pokušaju da napravimo taj razvoj, da čovek ima interes, da mladi ljudi ostaju na selu, da vide svoju budućnost i svoju perspektivu. Znači, osnovni cilj je naš, ovo još jedno da ponovim, da zadržimo mlade ljude na selu i što je još važnije, da vratimo ljude, ja ću posebno lično ja raditi na tome, da vratimo ljude, mlade koji su otišli u Zaječar, Negotin, Bor, Beograd ili neki drugi grad. A normalno, u prvom redu iz inostranstva. Ne može on više da zaradi inostranstvo nego što može ovde, ako radimo isto kako to inostranstvo radi. A ja vam kažem da mi imamo tako znanje u poljoprivredi da ćemo biti ispred tog inostranstva. A da se ne ljutiš, zašto je u Zaječaru toliki pritisak? Nema razloga da ljudi ovde normalno, ono što očekujemo od ovog gradonačelnika i svih, da srede puteve. Puteve to će biti njihovo, sve drugo naše. Šta to Delta hoće vama da ponudi, jer ja sve pričam, nisam konkretan. Znači, u prvom redu znanje. Verujte mi, suština u životu, samo trebate malo da razmišljate, sve je u znanju, neznanju. Sve vam je u znanju, neznanju. Ako imamo dovoljno znanja, mi možemo da postignemo i rezultate. Ukoliko znanje nema, nama pare ništa ne znače. Pare mogu da znače samo ako ima znanja. Rekao sam za kredite da garantujem, za kamatu sam rekao. Mi sve što rodi na vašem imanju i sve što odgajite u vašim štalama, otkupljujemo. Znači sve što rodi i sve što gajite u vašem, otkupljujemo. Normalno, da ne kaže neko tu je sad naš interes. Mi otkupljujemo, normalno da želimo da zaradimo, ali vama pružamo, bez obzira na sve ove podrške koje sam govorio, vi ako možete nekom bolje da prodate nego Delti, slobodni ste. Znači, vi nemate obavezu da prodate Delti, ali imate mogućnost, ako nemate kome, Delta ćemo otkupiti. To je način na koji, ja mislim, u buduće treba ne samo Delta, nego i od druge kompanije da se uključe u realizaciji i u obnovi sela. Mi hoće normalno, kad smo već prisutni u ova dva sela, da nećemo da zidamo novu školu, ali da pogledamo školu u jednom i drugom selu i da sredimo malo i jednu i drugu školu, normalno da sredimo i domove kulture, jer mislim da je to neophodno da mogu ljudi da se okupljaju i da provode svoj društveni život. I još jednu mogućnost imamo, kooperaciju. Mi imamo kooperaciju, tu vam je Ivan Kostić, naš potpredsednik, takođe koji je zadužen, koji je glavni odgovor za agrar. Kooperaciju, to ćete od njega da saznate, a i od Mileta normalno, u svim ovim domenima. Znači, ako neko neće se zaduži, može da napravi varijantu normalno, mora da ima uslove, ali uslove da bi mogo da gaji, da od nas uzme svinje, a da te svinje otplaćuje prasićima ili razni način, o tome posebno treba da razgovaramo. Ja sa ovog mesta još jednom koristim priliku da uputim poziv i drugim kompanijama, znači nije ovo nešto što samo Delta treba da radi, i druge kompanije, bilo da su privatne, državne, strane, svi da se uključimo, ali sa ovog mesta takođe upućujem poziv i Srpskoj akademiji i drugim kulturnim institucijama koje takođe mora da se uključimo. Mi imamo jedan veliki problem, ja stalno ponavljam, a to je problem nestanka našeg sela. Ako nestane selo, nestaće Srbija. I zato molim na neki način da ovo bude polazna osnova za budući razvoj sela, kako smo mi nazvali, za naše selo, da opstane naše selo i ne samo da opstane, nego da bude oslonac razvoja cele Srbije, a mislim da to možemo zajedničkim snagama. Još jednom hvala u ovom broju i vrlo rado neko pitanje o kojima da odgovorim. Dobar dan svima, dobar dan dragi meštani, hvala vam na ovako toplom dočeku i ovom tradicionalnom dočeku sa pogačom i solju. Drago mi je da vas vidim u ovako velikom broju i strašno mi je drago što vidim ovde i mnogo dečice. Ja bih pre svega htela da se zahvalim u ime svih zaposlenih Erste banke, Delta Holdingu i gospodinu Miškoviću, što su nam dozvolili da budemo deo ovakvog vizionarskog projekta i što su nam dozvolili da naredne 3 godine budemo deo vaše lokalne zajednice. Sad se verovatno pitate koja je uloga banke u svemu tome, znači nećete nas rešiti naredne 3 godine. Znači koja je naša uloga, pre svega želimo da pomognemo, da pokrenemo neke pozitivne promene u vašem selu. Ono što je važno, kada je u pitanju same financije, mi smo pokrenuli finansijsku edukaciju na platformi jer ste znali, što znači da ćete sva pitanja koje se tiču vaših ličnih financija i financija vašeg gazdinstva moći da prođete sa našim ekspertima. Ako vam mikrofinansiranje nije interesantno, ako vam nije interesantna edukacija, mi ćemo svakako doći da kroz volonterske akcije naših zaposlenih i uz donacije obogatimo kulturu i društveni život vašeg sela. Tako da naredne 3 godine se družimo i viđamo i mnogo vam hvala na ovako toplom dočeku. Ja sam namerno išao, pošto ja sam Moravac i znam srpsku dušu. On nije srpsku, Moravac i nije. I kazao sam, ja vam sve ovo pričam, ali razmišljao sam u autu i kažem, sigurno i kažu, ma šta on ima ovde? Zašto to kažem? Znači, vi nikakvu obavezu nemate prema Delti. A Delta ulazi u obavezu prema, znači, garantuje za pare, kamatu će platiti. Imaće čovjeka, znači, ja neću da vam kažem, a naša je cifra preko $1 milion koji planiramo da uložimo u ova 2 sela. Znanje je najveće ono što planiramo. I zato uopšte ne može da nađete neko pitanje gde će da vidite zašto sam ja danas došao ovde i da mi imamo interes. Interes Deltinje da Srbija ide napred. I ja mogu da vam kažem, mi smo vodeća kompanija. Ja sam lično puno svoje probleme rešio, ja nemam probleme neke. Delta kao kompanija vrlo uspešno radi. Najuspešnija. Mi smo danas realno gledano najuspešnija kompanija u bivšoj Jugoslaviji. Nema, Merkator je ispod nas, čuli ste za Todorića, znate ovo, mi smo stvarno vodeća kompanija u svakom. Znači, šta je sad ono što ja osjećam za potrebu? A to je da malo se uključimo, da rešavamo najveće probleme koje u Srbiji. Ja, pošto znam dobro srpsko selo, mislim da danas postoji taj problem. I zato sam danas ovde, verujte mi i vidjet ćete, nema tu interes Delta, samo ima trošak. Ali mi smatramo i taj trošak koji ćemo napraviti, da je to interes dugoročni za Deltu i za Srbiju. Srbija mora da reši problem sela. I mislim da će na neki način i država da se uključi u rešavanju tog problema, normalno, i lokalna zajednica koja, svi da se uključimo. To je mnogo veliki problem. Ja ne znam vi da li ga vidite, ali ja ga vidim. Mi danas nestaju sela, nestaju sela. Danas pogledajte svako selo koliko upisalo deteta pre 3 godine, pre 10 godina i danas. Pogledajte gde se krećemo, gde idemo. 600.000 ljudi su napustili zadnjih 5 godina Srbiju. Gde ide Srbija? Ako se svi ne uključimo, a ja mislim da mi imamo moralnu obavezu, imamo i znanje i mi trebamo, ovo je naša obaveza da se uključimo u rešavanju najvećeg srpskog problema. Pa nema pojedinačni iznos, to će procenjivati banka, ali naš će savjet biti za svakog, da budu manji iznosi, da se ne zadužujemo, to će naš savjet. Imamo mi cifre, ali ne bih to ovde da ih iznosi koje smo sagledavali. Znači, što ne možete, vi, na primjer, kad smo mi otišli u Tirol i kažemo, idemo mi 500 hektara jabuke, ona kaže, čekaj bre, ne možete 500 hektara za godinu dana jabuke. Idete 50, pa sledeće godine 80, isto i ovde će biti. Znači, nije dobro da danas ovde naš čovjek dođe i kaže, mi ćemo 100 krava kupiti za proizvodnju mleka. Znači, stvarno ovde smo sa dobrom željom, sa dobrom namerom, sa pozitivnom energijom došli da pokušamo da menjamo Srbiju. Ja znam da ću imati napade što nisam više tamo u svom kraju, ali moram da kažem da ovde smo imali jednu veliku podršku grada i to je naša obaveza da pokažemo ko nama pomogne da ćemo i mi odgovoriti na sličan način, ali ovo nije nešto što će ova 2 sela, što je rekao gradonačelnik. Ovo je početak, znači mi mora što više sela da uključimo ovde, ali ne samo ovde, u Srbiji mora se uključiti. Onog trenutka kad Srbija reši problem sela, o čemu ja govorim, Srbija rešila najveći problem. Ja ti nisam odgovorio. Ono što je prevashodno, pošto se Delta uključila u ovaj deo pitanja koje mi inače rešavamo kroz razne programe koji su počeli od prošle godine, subvencija u mnogim oblastima, ne samo u voćarstvu, nego i u stočarstvu i u pčelarstvu i tako dalje, podelom besplatnih što sadnica, što košnica, što grla, stoke i tako dalje. Da, apsolutno. Da, evo i gospodin Mišković kaže da će i oni učestvovati u razvoju i pčelarstva i toga. Ono što jeste najveći gorući problema koji grad mora da rešava zajedno s Republikom i gde smo na dobrom putu, projekat je završen, čeka se da se napravi konačni dogovor između ministarstva, pošto će ovde Ministarstvo privrede učestvovati u sanaciji kroz jedan program puta, jednu deonicu puta će odraditi, znači Republika, jednu deonicu grad, nije malo para, kompletna rekonstrukcija puta je 160 miliona, što za nas jeste ozbiljan novac, kažem, ovo ključnu saobraćajnu infrastrukturu mi mora da sredimo. Pomoći ćemo, naravno, dobro je što se uključila Delta, iako smo mi u program rekonstrukcije ubacili školu ovde u Dubočanu. Ako Delta pomogne u Dubočanu da saniramo školu, onda ćemo taj planirani novac prebaciti i na taj način pomoći Halovu. Pitanje je veoma dobro, pazite. Na prvi pogled može da izgleda, i ja da odgovorim, jeste, to je najveće što će da vam otkupimo sve što vam rodi i sve što u štali odgajite. Međutim, po moje oceni, najveći doprinos će biti znanje koje ćemo doneti. Verujte mi, sve ovo što proizvodite, ima ovde, imam ja sam se spremio za ovaj sastanak, ima ovde nekih dobrih proizvodjača i dunja i mleka i ovo sve, ali najvažnija stvar ćemo doneti znanje i vidjet ćete koliko se razlikuje ovo što ćemo mi predložiti da radite od onog što je do sada rađeno. Znači, suština je, sve je, suština života je u znanju, neznanju. Mi ne možemo, na primer nekada u Srbiji, kako je bilo, ne nekada, pre 10-15 godina, pšenica ne rodi, skoči cena ogromna. I skoro čovek, proizvođač pšenice, uzme iste pare kao kad rodi, kad padne cena. Međutim, danas postoji svetsko tržište, svetska berza. Više nema da li je rodila u Srbiji ili nije. Danas može da se desi, kad ne rodi, izgubiti normalno novca. Zašto? Što se gleda svetska cena i mi više ne smemo da se uključimo sa Srbima, da li je rodilo u Srbiji ili nije. Mi moramo da gledamo, da proizvodimo kako svet proizvodi. Ako proizvodimo kako svet, ovo što je rekao Boško, nema razloga da ide u Nemačku. Nema razloga. Znači, po mojoj oceni je znanje najveći doprinos koji treba da pružimo, sigurno je i otkup, ali i pre otkupa bi stavio znanje i finansije. To su dve stvari. Na primer, naša parola u Delti je veliko znanje i velike finansije. Jer mi iz Delte ne može da se bavimo tamo što se privatnik radi. Zašto? Taj privatnik, on nas razbija, brže odradi, mnogo je spremniji i može jednostavnije da odradi nego mi. Znači, mi mora se bavimo tamo da ima velikog znanja i da je velike finansije. Zašto velike finansije? Pa ne može svako da kupi hotel Crown Plaza u Beogradu, možemo mi. Znači, nemate obavezu Delti ništa da prodate. To što Delta finansirala i što vam dala stručnu pomoć. Znači, to slobodno možete da ponudite tržištu po ceni koja je bolja nego što Delta radi. Hvala. Evo, ja da vam se još jednom zahvalim. Izuzetno mi drago što ste danas u ovom broju ovde. Uostalom, ja se nadam da ćemo ponovo, pazite, ja vrlo retko idem i vrlo retko govorim, znate sami. Pretpostavljam da ste čuli to. I sa zadovoljstvom sam došao, jer ovo mislim da pravimo jedan projekat kome će Srbija da bude ponosna. Mislim da pravimo projekat u kome će da stanemo, zaustavimo, bolje da kažem, nestanak srpskog sela i vrlo brzo da to srpsko selo krene napred, a to znači da se što više vrate ljudi iz inostranstva, iz Zaječara, iz Bora, iz Beograda i da mu kod svoje kuće bude najbolje, a to znači da proizvodi onako kako to Evropa proizvodi. Ja se još jednom zahvaljujem i pozdrav svima.